Najvažniju kariku u elektroenergetskom sektoru Srbije, u kojoj nastane više od 50% proizvedene struje, ozeleneće sistem za odsumporavanje. Izgradnjom ekoloških postrojenja termoelektrane Nikola Tesla A i B višestruko će smanjiti emisiju štetnog sumpor dioksida. U prethodnom periodu smanjili smo između 8 i 10 puta emisiju praškastih materija. Potpisan je ugovor za projekat odsumporavanja na termoelektrani Nikola Tesla B u Obrenovcu. Projekti odsumporavanja vredni su gotovo pola milijarde evra. Pored Užičkog jedinstva uključena je japanska kompanija Mitsubishi Hitachi Power Systems. Projekat izgradnje u Tentua je prvi ekološki projekat koji su dogovorile vlade Srbije i Japana. Izgradnja je počela 2019. Završetak radova nadležni su u kalendaru zacrtali u maju 2022. godine. Tokom ove Srbija predsedava ministarskim savetom energetske zajednice koji objedinjuje evropsko tržište energije i gasa. Termoelektrane na Zapadnom Balkanu, ne samo ova tu, 16 ih ima, proizvode više emisija sumpor dioksida, prašine i azotnih oksida nego 250 termoelektrana u celoj Evropskoj uniji. Energetska tranzicija Srbije od fosilnih goriva ka obnovljivim izvorima energije osnovni je zadatak resornog ministarstva koje priprema i 4 nova zakona. Broj 1 i uslov 1 jeste da smo naravno energetski bezbedni i da imamo dovoljno i električne energije i gasa i nafte i toplotne energije. Ali jednako važan uslov koji nikad ne može biti drugi ili mora biti možda ispred svega toga jeste pitanje zaštite životne sredine. U Evropskoj uniji planiraju da do 2050. godine postignu klimatski neutralnu ekonomiju i emisiju svih štetnih materija svedu na nulu. Za RTV Vladimir Radojković.